Poštovani dragi moji, nismo se dugo čuli, nisam ništa recitovao ovih dana, evo, pričao sam vam da je ovdje trebalo bude krčenje i to krčenje uspelo, sve je gotovo, sve je završeno, privodi se polako kraju. Iz toga, zbog tih velikih obaveza, nisam mogao da ništa da recitujem. Druga stvar, jurio sam neke druge stvari, nažalost, u našoj zemlji se od umetnosti ne može živjeti, od pisanja pesama, od glume, od recitacije i tako dalje, tako da svi jednostavno negdje moramo da jurimo neke druge stvari, ali ja ću se truditi da bar svaki dan eto izrecitujem po jednu pesmu, ako nekad bude propusta, nemojte mi zameriti. Iskoristit ću i ovaj dan da svim osnovcima i srednjoškolcima poželim srećnu novu školsku godinu, da marljivo uče, da vredno rade. Ja sam imao velikih poteškoća sa upisom svoga deteta u srednju školu i znam koliko je to teško i koliko je uopšte srednja škola mnogo teže od osnovne, tako da ja svima želim uspeha i puno sreće. Osnovcima, to jest onima koji su krenuli u prvi razred, roditelji želim vam puno sreće. Prvi razred osnovne je jako težak, ali i prvi razred srednje škole jako težak. Danas sam odlučio da vam izrecitujem prelepu pesmu Miroslava Miki Antića Krila. Stoga da krenemo da ne bi mnogo dužili i da video ne bi bio jako dug. Ako hoćeš da odletiš, sklopi oči i sve jače veruj. Veruj kao nikad u sve ono što je čudno. Nemoj da mi smešno mašeš kao glupe vetrenjače svakom vetru, svakoj ptici, brzopleto uzaludno. Svako dete ima krila, samo mora da se seti gde mu rastu sakrivena i moći će da poleti. Neko nađe svoja krila u tatinom novčaniku, neko proda svoja krila, neko uvek tuđa krade. Lete ljudi i nogama, lete ljudi i jezikom, lete ljudi od nevolje, lete ljudi od parade. Nekom mama krila sveže, nekom mama krila sreže. Neko ode za pticama, neko padne čim se vine, ali divno je, ali najteže kad u glavi nađeš krila i obletiš maštom samo za trenutak sve visine. I svi misle, tu si bila, a ti si na nebu bila. Eto, dragi moji školarci, poletite do visina uspeha, do visine ljubavi. A i vi, stari, vratite se u školske klupe i setite se kako je to bilo. Nije nimalo lako, ali je lepo i to se pamti. Uživajte!